Abdul, Sejfula i Zeyneb prilagođavaju se na novi život sa bakom i djedom u gruzijskom selu. Oni su prošli strašnu traumu dok su došli ovdje. Prije 9 mjeseci djeca su dovedena u Gruziju nakon što su godinu dana proveli u iračkom zatvoru. Bili su zatvoreni s majkom, koja je osuđena zbog braka s militantom takozvane Islamske države. Još uvijek je u zatvoru. Njen muž je poginuo u borbama u Mosulu u Iraku. Samoljeti letaju, oni na ulici bjegaju, mama ide, bivaju vertolete, proletaju čez nas. Бывают такие времена тоже и говорит. Вот мама привезли, вот так говорят. Дочка, когда спит, бывает среди ночи встает, не встает даже, во сне говорит. Мама, я здесь. Акифова кćерка Шалала удала се 2012. Године и напустила Русију с мужем. Отад је није видио. Једног дана Шалала га је назвала из Ирака и рекла да је она отешла с мужем, који се придружио такозваној Исламској држави и одвео најстаријег сина са собом. Породица је провела 3 години на територији коју је контролирала милитантна организација Исламска држава. Након што је муж убијен, Шалала је осуђена на 20 година затвора због везе с ним. Грузијским властима требало је скоро пола године да уз помоћ Уницефа и Црвеног крижа врате дјецу из Ирака. Я спрашиваю, дочка, зачем? Вот мы с женой, трудно нам, очень трудно. Это словам невозможно сказать. Она, конечно, переживает про нас, очень переживает. Ну, плачем, вот так плачем. Влада Грузии и далее покушала извучи Шалалу из затвора. Чуни мушаоба митар сулдеба, чуни цинзалиан диди. Ахали камоцоева гуакус, имитом ром, чуэни сурвилия, рогоц машин, Багдадчи, чемс коллегастан эртад чевтанхбит, ром эртад вимушаот Ирагис сасамартлоши процессис ганса ахлеблад, да увадобад им робастан, да гавшире булигарне чемис гада сахедад. Сакмис гамом дзевелса чевхди, ром алмац цал сахад митхра. Все будет хорошо, все будет нормально, вот так говорит она. А то, что 20 лет, мы не доживем этого. Как ребенок, вот эти вернулись, вот после этого мы успокоились немножко. А так, очень трудно. Prema nekim izvještajima, između 250 i 600 gruzijaca otišlo se boriti za takozvanu Islamsku državu od 2012. godine. Generacijama će se u ovim porodicama osjetiti posljedice njihovih odlazaka u Siriju i Irak.